Ćao svima, ja sam Sanja Vučić. Ja sam Marija Šerifović. Ovo je naš kviz i sad ćete vidjeti koliko se dobro poznajemo i koliko dobro poznajemo showbiz. Koliko pesama se nalazi na Sanjinom albumu Remek Delo? 8 pesama. A dobro, htjela sam da kažem 8. I na Marijinom također ima 8 pesama. Da. Ja sam ispratila, ona možda moj ni. Jesam. Šalim se, bre, ajde. Tako da, 8 pesama. Pa iskreno, mislim, ja se stvarno uvijek trudim da govorim istinom, koliko god mogu. Meni je jasan put koji je Sanja odabrala, ali mene srce moje i duša boli, zato što ja znam koje je njeno znanje i koji je njen kvalitet i nekako bih ja voljela da malo više uživam u njenim interpretacijama, a ne toliko u modernoj i popularnoj muzici. To je istina. Će da vidimo, će na mestu. Ali, ono što isto želim da kažem je da je ona onako poprilično sigurno i stameno utabala tu neku svoju trasu i svoj neki put nakon grupe u kojoj je bila i sve to što radi je meni potpuno jasno i zašto je tako i jako je to dobro sve, da. Biće, mislim, sve ima svoj tok. Tako je. Zaokružit ćemo to jednim duetom. Narodnjački. Da. Kako se zove prvi Marijin video koji je objavila na svom YouTube kanalu? Ne znam, nemam pojma. Možda... Prestaje nešto život ima smisla. Moram da se javiš. Ja ću se javiti Lupiću. Tipa... Zdravo, YouTube. Ne, mislim da je to video koji je objavljen u godini korone. Mislim da je bila neka duboka jesen, početak zime. I mislim da posle ovoga više ništa neće biti isto. Ne? Nego? Šta je? Prestajem da pevam, postajem YouTuber. Pa ja sam bila blizu, stvari. Na to sam i mislila. Mislim, meni to jeste bila ideja, ali eto. Dobro, okej. Koliko puta se ženio Darko Lazić? Jednom. Dva puta. Dva ili tri. Druga mu nije bila žena, samo su bili u vezi. Ko će to da zapamti više? Ja sam pratila, ali evo drugi put se sad oženio. Ali pitanje je koliko puta je bio oženjen. Kako znaš sve to? Pa ja pratim. Šta pratim? Mora budem u toku. Šta je osoba pored vas u horoskopu? Bik u poznaku Škorpija. Ne, Škorpija u poznaku Bik. Samo sam permutovala. Škorpija u poznaku Bik. Tačno. Ja ću se namestim ovdje nek udara, Sanja. Ajde. Ja sam se sad probudila, bre! Ne, trebalo da te upozorim, ja sam mnogo dobra u ovome. Ja uopšte ovo nisam ni znala gdje sam došla, ajde. Kako se zove i koje godine je snimljena pesma koju je Verica posvetila Mariji? Podmislim, ne moram da udaram, ali ako je... Sad ne znam da li se misli na duetsku pesmu, ti mi uvijek trebaš. Nije, devojčicu rodila sam. I ako se misli na Pepeljugu, Pepeljuga je snimljena... Kuku mene. 89. Nije, kasnije. 1000, na primjer, 990 i neka, ja sad ne znam. Verovatno ovo posleratno vreme. 6, 7, 8, nešto tu tako. Eto, na primjer, jel kad je? 1997. Eto, tako, da. Tako sam mislila. Ja mašila. Ko je najiritantnija osoba na mrežama? Pa mislim, evo ja ću. Ja odgovaram ova. Ja znam činjenica, ona će mišljenje. Pa ne mogu sada ono da kažem i da nabrajam ljude, ali stvarno ih ima mnogo, nekima sam to možda ja, nekima je to Sanja ili dobro, ona žena se ne oglašava nešto previše, ali ja sam stvarno umorna od osoba koje koriste prvo društvene mreže za neke izuzetno glupe i retardirane stvari, ne tako korisne, pogotovo osobe koje se bave našim poslom. I svaka osoba u kojoj se vidi da je svaka fotka, svaki story, svaka slika, sve je fake, sve je odvratno, sve je namešteno, meni je to stvarno više toliko odvratno da ja nemam reći. Stvarno mi je to bljak. Majke. Misli su kao konkretno neku osobu. Ajde, ako se setim, ja ću da se vratim i reću bez problema, nego sam stvarno sad ustala. Koje godine je Džejla Ramović pobedila u Zvezdama Granda? 2019. 20? 2019. Hvala lepo, hvala od srca. Mislim da nije. Ti misliš da vidiš činjenice, čoveče, proveravali su ljudi. Znači, to je u stvari sezona 18. na 19. Gospode Bože, ja sam stvarno stara. Ajde. Znači, divim se neka sebi. Koje godine je Lepa Brena izbacila album Hajde da se volimo? 1980. Pa puš da lupiš, čoveče! Dobro. 1980, druga, treća, četvrta. Ne znam, tako nešto. Sedma.
Ja znam da to ima neke veze sa ono datumom godinom mog rođenja, ali nisam sad... Znam da je neko 80 i neka, ali dobro, da, okej. Okay. Koliko je Sanja imala javnih veza? Javnih veza? Pa Sanju onoliko koliko sam ja videla, vezivali su za onog momka što je kasnije nešto završio negde na nekoj televiziji. To je ono što ja znam. Sigurna sam da nije nešto prezadovoljna i presrećna tom situacijom. I sad ja mislim da posle toga više nije bilo ništa javno, tako? Dve. I sad ovaj kao ovog nisam mogla nikako da izbegnem da ne pokažem. ali ja ne znam za ovog, tako da... Kako bre ne znaš? Pa kad smo se čule sad, prošli put kad smo se čule... Rekla si da si otišla u neki grad. Jeste, kod momka. I ti si rekla Vrba, super, Zrenjanin. Tako, volite se, vi čujemo se. Eto. Ljudi, pa vidite, sa mnom nešto danas nije u redu. Ja možda danas ne treba da idem ni da snimam ni Zvezde Granda, majke mi moje. Ajde dalje. Koga najviše ogovarate? Puj. Aj ti. Pa mislim, šta nije to ogovaranje, ja ne ogovaram, ja javno pričam. Sve što je problematično. Koga pljujete možda to? Koga javno pljujete? Pa, nas dve. Pa, pljujemo sve netalentovane ljude koji žarko žele da pevaju. Pljujemo sve ljude koji pevaju na playback. Pljujemo, brate. Ko šta ne zna da radi, mi ga pljujemo. U stvari, ni ne pljujemo, nego imamo vrlo precizno mišljenje. Eto, to je to. Kao, na primer? Morate. Da si zlatite. Ko su bili IDJ coachevi u drugoj sezoni IDJ showa? Bajte, to znam ja. Relja, Darko Dimitrov i Nataša Bekvala. Kako vam se dopala ako ste ispratili? Ja sam drugu čak i pogledala, prvu nisam. Ali rekla bih i da je druga doživjela neki veći hajp, čini mi se. A u stvari do te druge sam došla jer je neko pevao neku moju numeru. Ja se sada... Duet je bio Pola Sunta, čini mi se, i tako je to do mene i došlo. Meni se to svidjelo, bilo je dosta dobrih i zanimljivih kandidata tamo ove godine. Mladih i modernih ljudi. Koja reperka je isprozivala Mariju Šerifović na Twitteru? Mimi Mercedes. Koja je Mimi Mercedes? Kleopatra, obožavana poluvatra. Ispratila sam to zato što ne, ja... Ne, znam ime, nego ono, don't know šta žena radi, stvarno. Ispratila sam jer sam vrlo počela da budem aktivna na Twitteru. Ti stvarno nemaš druga posta? Ne znam, meni je to toliko postalo zanimljivo. I samo blame na Twitteru, više nijedna druga. Gospode Bože. Pa ja sam na Twitteru poznata umetničko ime mi je Džingis Khan. I Khan se budi na Twitteru samo kad je Beovizija i Eurovizija. Tako da ja sve ostalo ne pratim stvarno. PZ. Da, PZ, pardon. A dobro, zauvijek će to biti Beovizija. Tako da ja se samo tad budim na Twitteru. A kogod je pljuvao, super. Znaš šta, ja nisam mogla na Twitteru tada da pročitam ništa, pošto se Twitter zapalio. Jeste. Ja sam svoju misiju završila tu noć, glasala, dala svoje mišljenje i to je to. Šta je bilo iza toga, stvarno, niti sam stigla, niti sam mogla, niti sam čitala, je stvarno to sve nešto eksplodiralo. Ali dobro, mislim, sigurno sam da ima ljudi koji su i saglasni i sa glasanjem i sa postupcima i nisu, ali kada, mislim, ne znam, uzmete te cipele, obujete, pa onda vi mislite o sebi, ja iza svih svojih postupaka stojim. I pogotovo za PZE i pogotovo za, ako govorimo o glasanju, ja mislim da je to baš onako... Ok, možda sam mogla da napravim neku razliku tamo ko će dobije 1, 2, 3, ali što se tiče 80, 12, odgovorno tvrdim da su to bili najbolji kandidati. Da li imate nekoga na blok listi od poznatih ličnosti? Pa ne moram da lupam, ja nemam. Ja nemam. Na šta je Sanja potrošila 20 evra koje je dobila od Marije? Bre, čekaj da se setimo. Ona je meni ti 20 evra isplatila na njenom koncertu kad sam je bila gost. Jest. I stvarno, baš je to bio super moment. Načekala sam se, boga mi, za ti 20 evra. Bez kamate. Fair and square, znači imali smo zabeleženo. Tako je, nema tu šta. Rekli smo šta smo rekli. I ja sam, mislim, ti 20 evra potrošila, tipa najela sam se baš fino. Eto, kuće u boji. Mislim da je to najdraže bi je bilo da je... Da pojede. Da. Ko ima više saobraćajnih prekršaja? Ja ne vozim. Pa ja nemam nikakve saobraćajne prekršaje. Onda možda ja. Imala sam možda kad sam bila mlađa, ali nikada ništa strašno, nikada nisam bila pozivana i tako dalje. Nikada mi ništa nije bilo oduzimano i tako dalje. Sada vozim kao prava penzionerka, na autoputu mi trube, tako da to je bilo nekada. Da li ste nekada imala zajedničko pijanstvo? Nisam. Ne. Ja inače i ne pijem. Ja ne pijem, ne pušim, ne drogiram se. Možemo samo zajedničku pesmu. Eventualno, da. Koji reper na nastupu dolazi sa pocepanom čarapom?
The Singer. Šta mislite generalno o njemu? Ja čoveka ne poznajem, pa onda kao... Ne mogu ni da komentarišem. Čak ne znam ni njegovu muziku. Tako da kada bi znala nešto više ili sad da mi neko da da čujem, da vidim, verovatno da da. Mada, hoću da kažem jednu stvar. Bez obzira što čoveka ne poznajem, a naravno na društvenim mrežama mi izlaze ti njegovi nastupi, i... Ja ošte mislim, ja mislim da ono što nije takav budala kao što se predstavlja. Ja to mislim. Znaš, mislim, on je samo našao neku foru, čovjek bude poznat, uzme neke novce. I to je to, njemu je upalilo i super. Ali ja mislim da on nije to. To je jedino mišljenje koje ima. Onako prezentanje. Mislim da je jako sugestivan i to njegovo to. Da je to nekako našlo neki svoj put. Ja to potpuno razumem. Ne mogu da kažem da bih ja lično se našla u toj publici i kao to, idemo gas. Ali ovo je razumem. Nabrojte tri popularne influencera na našoj sceni. Znam. Ona bivša žena od Ognjena Amidžića. Daniela. Pa dobro, ona ima nekenka, ona nije influencer. Pa sad radi i to. A to, onda... Ja sam lupila, ali Marija će da odgovori, ajde. Čekaj, onda Dunja, fashion. Dobronić, da. Okay. Dunja, onda... I... Milan Maglov. Čekaj, na balkanskoj sceni, skroz full. Na balkanskoj i srpskoj? Ima ona Huda iz Sarajeva, devojka jedna, mnogo Mirza iz Tuzle. Ima, ja to dostava. Kako se zove poslednja pesma koju je izbacila Breskvica? Janas. Olovo. To sam ispratila. A ova poslednja se zove Čini. Zašto ti sve znaš? Pa znam, pratim čoveče. A što? U materiji sam, pa time se bavim. Pa ne baviš se ti. Pa bavim se. Pa ti se baviš drugima. Ne, pa bavim se i sobom, izvini. Gospode Bože, ajde. Ja, nije da nešto ludo znam. Znam, ono... Kad naletim, kad čujem, i ja bi, na primjer, da sam bila na njenom mestu, išla sa tom njenom muzikom na PZE, recimo, i sigurna sam da bi to bilo daleko, daleko bolje. To je neko moje mišljenje. Ja vidim da ona baš voli da šara žanrovski i meni je to skroz okej, s tim što ja isto tako volim i etno, i narodno, i pop, i mislim kao i Marija. Ali mislim da je mogla još par godina da se fura Leptir priča i onda može folk Breskva, ali mislim potpuno je, prirodno je došao taj prelaz i lepo se snalazi u njemu i samo napred. Ovo je bio naš kviz, nadamo se da ste uživali, ja sam pobedila, čekamo se u nekoj narodnoj emisiji, like, share, subscribe. Yo, ja sam promukla.